Marija Pisarov, U vremenu strave i užasa. U vremenu strave i užasa na svojoj koži sve si iskusila. Sad ne znaš kako da nastaviš, još nisi ni suzu pustila. Da li je bes ili je strah? Da li je bol ili tuga? Sediš u mraku i razmišljaš, a noć je tiha i duga. Nisi sigurna da li si dalje cela svoja. Sve mogu da ti uzmu, ali duša je i dalje tvoja. Oči su i dalje iste, tople, mada pune bola. Ne dozvoli da izgube sjaj u ovoj zemlji dijabola. Ne dozvoli da zaboraviš suštinu, neka te ta misa odigne, jer znaš da pre ili kasnije pravda po svakoga stigne. U vremenu strave i užasa znam, nije lako, ali nisi sama. Tu sam zauvek da budem ti sve, i sestra, i brat, i tata, i mama.